Šta radite tu? Pozdrav, naravno. Bila si onako setna i tužna sve vreme. Pa, znaš kako, nije, drago mi je da vidim te neke momente, okej, jesam ja bila zaljubljena u njega, ne mogu sad da kažem da sam ga volela, kao što sam možda to predstavila. Ali svakako da mi je drago, razumeš, kad vidim sve te neke stvari, jer ne mogu... Majo, okreni se. Šalim se, šalim se. A trebalo je malo jača da istrira, ali ne. Ali svakako da je lepo. Da ne znam što si Jašar uznemirio ovde, verovatno hoće da vidi ljubavni klip sa mnom, pa sve vreme dobacuje nekako, ne može to da sažveće, ali dobro. Kumo, hvala ti što mene nisi stavila. Jel, jedno čekaš da Bilal dođe? Skini mi slobodno jedan honorar. Vidi, Darko, ja sam rekla, kogo došao, dobrodošao, tako i on. Šalim se u stvari. Neko ko je ovde stvarno od novih učesnika. Ništa ne skidaj. Vidite kako primećen i zapažen. Jeste, stvarno. I jednostavno, dečko treba da dođe da se bori za sebe i za svoje mesto. Ja verujem da on sada nema lepo mišljenje o meni. A postoji šansa da opet kliknete na ovaj način? Pa u ljubavnom smislu ne. Ne bih ja imala ništa protiv ako on želi da mi budemo onako korektni i to, ali... A kombinacija? Ne, što se ljubavi tiče, mislim da... Eto, neke stvari su se dogodile. Ovo je Janjuš izgoreo. Izgoreo! Prvo rak rana, car sad Bilal, gde ćeš gore? Da, ono prvo ga je više zaboravio, moram ti. Pa kaže, to je gledao u Offenbachu. Zato su i promijenili ga da je puno, da možda se Dobro, to je bio main klip sa Bilalom, hajde da pogledamo i naredni, da vidimo za koga je. Za Janjuša, ljubav.